Kako se zove film? Film se bukvalno zove Građanski. Aj prvo kažemo ljudima da smo po treći put za redom gledali jedan očajan. Da, ali ovaj put smo se potrudili da ne bude očajan film, pošto smo se nadali da će da bude dobar. Dali smo se od sebe. Uzdali smo se u happy end. P. Diddy-u nešto da kažem. Čoveka su proglasili nekim Epsteinom za repere. P. Diddy, Puff Daddy ili Sean Combs, kako mu je ime. Ne možemo kažemo uhapšili, on je dalje na slobodi, ali... Šta god, da li je Epstein, da li je ovo, uvek britanska... Uvek je neko tu iz britanske kraljevske porodice. Ko ubi Tupaka? To je... I to pitanje se sad... Onda se osjeća da sam mlađi od vas, znaš? Znači, gomila ljudi jevrejskog porekla, bogatih, je našla neke crnce i onda njih gurnula da naprave taj žanr gangsterskog repa. On veruje u Tarnerove dnevnike, sad je... Ne, ali stani. Ovo što si rekao je takođe sabotaža. Easy je bio više ovako neko ko je animač. A rep je jedini preživeo zapravo. Vreme najvećeg gangsteraja u Rusiji, kraj Sovjetskog saveza, je bilo vreme kada su se samo pokazivali fini poučni ovi programi na televiziji. Svaki peti Amerikanac glasati za onoga za koga mu kaže Taylor Swift. Svaki peti Amerikanac. A dobro, njegovo mišljenje nakon jedne epizode South Parka postalo nebitno. Pa jeste, znaš, oni su to je kraj Bona Voxa. Oni su ga potpuno raspitali. Da, ali tu je kraj. Na streaming liste Sloveniju najpopularnija muzika srpski rep. I prijevička. Ali... Guy Ritchie stvarno napravio dobru seriju Gentlemana. Propadanju britanske aristokratije. Šta god počnemo pričamo, dođemo do Madone. Ja to gledam više kroz pop kulturu, ili nekog pratio hrvatski izbor. Znači, ovaj Stevan kao, ovo je meni pop kultura i kao kad u sred građanskog rata u Americi idu likovi neki s biciklima i gledam, evo ga, dolazi zeleno-levi front. Mislim je pola bioskopa čulo. Daš front pa je... Da, pa front, to.